Sad će dobro da hoda, sad će ona da. Dobro ti fazon, ideš u krug. Odi šale ko mame, odi ko mame, Fićo, imam osjećaj. Ja ne pomogne. Tako treba, Nisi trebalo da pustiš Sole. Stani, hajde kod mame. Hajde kod mame, hajde, 3, 4 sat, mi smo jedan tim. Hajde, 3. Pazi, Fićo, nisi je namestio, pusti je, nek stane uz ovo da se sama namesti. Tako, odi ko mame. Da, dođi ko mame. Dođi ko mame. Dođi. Da, dođi ko mame. Dođi. Dođi mame. Dođi mami. Sole, dođi mami. Bravo! Aj sad kod bate. Aha, voli da se snima. Kamera, molim vas. Kamera! Dođi kod tetke. Dođi tetke. Dođi, ajde, bravo. Malo još, bolje. Tako, stabilno. Stanem. Hajde. Dođi, Sole. Da. Sole, dođi. Hajde. Aha, viš kako se napažio, da ne padne se. Guzu, čuvam. Boli se, nemoj više. Odi ko mame. Ovo sad ću uleći kroz španku, čekaj. Dođi ko mame. Dođi kod mene. Ti fazon. Pa sad ono. To je sigurno. Što mi se odmičeš? Što mi se mama odmičeš? Još sam uvijek stića. Malo